Na snagu je stupila nova mera vlade Srbije o sprečavanju širenja koronavirusa. Do 3. decembra radno vreme ugostiteljskih objekata, trgovinskih centara, pozorišta i drugih ustanova kulture je ograničeno do 18 časova. Kako vlasnici pojedinih butika u Staroj Pazovi navode, postoje određene nedoumice, te se prati razvoj situacije i odluku o ograničavanju radnog vremena doneće u skladu sa epidemiološkom situacijom. Što se tiče radnog vremena, skraćeno je na 18 časova. Što se tiče mera da imaju obavezne maske, da najviše dva kupca budu unutra. Inače, ko nema masku, mi imamo masku, dezinfekciono sredstvo. Frizerski saloni rade po neizmenjenom radnom vremenu. Kako tvrdi vlasnica salona Mimi, sve zaštitne mere se strogo poštuju. Od nošenja maske i korištenja sredstava za dezinfekciju do propisanog razmaka između osoba. Naše radno vreme za sada, znači, normalno radi od 8 do 7, do 19 časova. Pitala sam knjigovođu, znači, u vezi kriznog štaba, znači, šta su oni odlučili, da li to, ta nova pravila važi za nas, kaže, za sada još nema nikakvog obaveštenja, znači, odnosi se samo na restorane, kafiće i velike tržne centre. Centar za kulturu Stara Pazova program organizuje po skraćenom radnom vremenu. Međutim, posjeta pozorištu je drastično smanjena bez obzira na propisanu meru. U bioskopsko-pozorišnim salama u Staroj Novoj Pazovi radno vreme je do 18 časova, s tim da se bioskopske predstave ili pozorište predstave mogu odvijati, opet u skladu sa već propisanim merama, o tome da jedan čovjek može na 4 kvadratna metra prostora da se nalazi. To bi u ovom slučaju značilo da u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi moguće da uđe do 100 ljudi. Apoteke, prodavnice, benzinske pumpe i objekti za dostavu hrane svoju delatnost mogu da obavljaju bez propisanog vremenskog ograničenja.